Poštovane Piroćanke i Piroćanci, kada sam pozvan da vam se danas obratim, prihvatio sam zato što mislim da treba da kažem i obrazložim svoj stav o rudarenju u Srbiji u ovom trenutku. Mislim da dok metaloško-tehnološki postupak kopanja jadarita, njegova prerada u litijum karbonat, natrijum sulfat i borat i skladištenje opasnog otpada ne bude daleko bezbednije po životnu sredinu nego što su poljoprivredne delatnosti u Jadru, ne treba kopati. U objavama Rio Tinta imate tri nivoa u njihovim aktivnostima. Prvi je podzemni rudnik. Prvo, da vam saopštim nekoliko, nadam se da posjedujem još uvek to stručno znanje, nekoliko sentenci na temu podzemnih rudnika uopšte, pa i ovo koji se najavljuje. Dakle, prema objavama Rio Tinta, taj podzemni rudnik treba da bude na dubini od 600 do 700 metara. Da bi se takav rudnik napravio, mora da se poremeti prirodna ravnoteža koja obezbeđuje stabilnost tla i podzemnih voda u tom kraju. Naravno da takav rudnik može da se napravi i prave se takvi rudnici, ali uz utrošak značajne energije da bi bili stabilni. Zbog te veštački iznuđene stabilnosti, a u skladu sa drugim principom termodinamike, upravo se u podzemnim rudnicima dešavaju havarije koje mogu da dovedu do zagađivanja vode i zemljišta. Pa pitam, zašto u Jadru poljoprivredne, bezbedne delatnosti zanimljivati ovako nečim potencijalno opasno? Kažu zbog materijalnog efekta za Srbiju. Međutim, relevantni ekonomisti poput profesora Šoškića sa ekonomskog fakulteta tvrde da ako se poljoprivreda dobro organizuje i trenutno i dugoročno finansijski efekti bi bili veći mnogo od litijuma, a životna sredina kvalitetnija i ljudi zdravi. I svoj ovog projekta podrazumeva postrojenje za preradu jadarita u litijum karbonat, natrijum sulfat i borat. Prema objavama Rio Tinta planira se godišnja potrošnja od 0,32 miliona ili 320 hiljada tona sumpornog kiseline, a već se u Srbiji godišnje troši oko 400 hiljada tona ove kiseline u drugim tehnološkim postupcima, naglašavam, na različitim lokacijama. Znači da se količina ove opasne substance skoro udvostručava u Srbiji.